Pod jedan, ovo je veliko ulaganje, velika investicija, dakle doprinosi ekonomskom rastu Srbije. Pod dva, mi ovim činimo sve da obezbedimo veću energetsku sigurnost i energetsku bezbednost za našu zemlju. Imaćemo više električne energije, kao što znate, proizvodimo 34 teravata električne energije na godišnjem nivou i naše potrebe se, naša potrošnja se povećava, industrija nam je sve snažnija, industrija sve jača, potrebe građana su sve veće i leti se troši struje jednako koliko i zimi, što nije bio slučaj ranije. Dakle, i kada sve to imate u vidu, nama je potrebno više struje, potrebni su nam novi izvori za električnu energiju i sunce kao izvor je nešto što je za našu zemlju veoma važno, veoma prihvatljivo. Nadam se da nikome neće da smeta sunce, čekam i to da se pojave neki stručnjaci da kažu da im smeta dok se sunčaju na plaži, ali dok se to ne desi, a neće se desiti bar narednih 50 ili 70 godina, dobro je da ovo uradimo i dobro je da možemo na ovaj vid energije da računamo. Po tri, ono što je veoma važno, to je da je nama vazduh postaje čistiji, da ulažemo u zelenu agendu i da time ljudi postaju zadovoljniji i time imaju viši standard i bolji kvalitet života. Po četiri, finansijski veoma važno za nas, zato što ćemo moći bolje da balansiramo električnu energiju, moći da je prodajemo kada je skuplja, moći da uvozimo kada je jeftinija, nećemo zavisiti od drugih i istovremeno ova energija nam neće potpadati i nećemo morati na nju da plaćamo takozvane carbon takse koje je Evropska unija već najavila da ih uvodi od 1. januara 2026. Hvala Bogu, pomerili su sa 1. januara 2023. I peti veoma važna stvar, izvinjavam se da to dodam, veoma je važno, jer Srbija na ovakav način, rekao bih, reformisanjem i modernizovanjem i svog energetskog sektora, ali i sektora svojih javnih preduzeća, koja šta god radili, koliko god i bolje i stabilnije da funkcionišu nego što je slučaj ranije, i dalje suštinski iznutra nisu promenile sve svoje navike i svoju prirodu, a to je da se ništa ne menja i da se čuva status quo. Ovim se sve to menja, ovim se otvaraju nove prilike i mi pokazujemo koliko možemo da budemo privlačni za investitore. Kada imate američke investitore u svojoj zemlji, onda je slika o vašoj zemlji potpuno jasna i onda je to dobar signal i za sve ostale investitore. Dakle, to je, ovaj projekat je veoma važan i za dalje privlačenje svih investitora u našu zemlju.